kako da usporite ili ubrzate titl. To nam je postavio neko pitanje na Facebooku i sada da mu odgovorimo na pitanje. Znači, otvorite neki film u VLC Media Playeru i sada ovako, kada stiskamo slovo H na staturi, titl će se vraćati unazad, a kada stiskamo slovo G, titl će ići napred. I sada ovako, ovdje piše, on se vraća sada 300 milisekunda, tako da je 1000 milisekunda 1 sekunda, i to pazite da ne pogrešite, pošto neko stisne jedan put i misli da je vratio, pa se tako zazne, ali nemojte vi. Znači 1000 milisekunda je 1 sekunda. Probajte ovako, ako vam nije jasno postavite nam pitanje na Facebooku.